dovoljno da se pogleda tabela Srpske ligi Istok i jasno je da su Pirotski Beli veliki favoriti u duelu sa Žitorađom kada se bori za opstanak. Na ovakvim gostovanjima brojni faktori utiču na konačan ishod, ne samo fudbalsko znanje, zato su u Radničkom oprezni. Pri nekom pripremnom periodu igrali smo se njima tamo, gostovali smo već na tom terenu, onako brz teren koji, na kome može da se igra, ne znam sad u kakvom je stanju, tad je bio korektan. Umeđu vremenu su se oni dosta pojačali, doveli neki igrače mlade iz Niša i ekipa koja je onako prava domaćinska, koja kući zna da iznenadi. Same činjenice su na primjer pobedili Radnički Svilajnice, s kojim smo se mi mučili ovde 3-0 kući, znači dovoljno govori da mogu da budu jako nezgodan rival. Tako da znamo da nam neće biti lako sigurno, znamo da opet sve zavisi i od nas, ali poštujemo naravno protivnika, trudit ćemo se da budemo na nekom svom nivou, oni su tim koji onako ima tu neku dobru tranziciju, kontranapad, sa dosta igrača završavaju te akcije i kažem kući su uvek nezgodni. Izuzev povređenog Kamenovića, svi će biti u konkurenciji za prvi sastav. Verovatno i Aleksa Petrović i Nemanja Petrov, koji se žale na lakše povrede. Mladi Andrej Aristić je po godinama bonus igrač. Zna da ih čeka težak posao u Žitorađi, ali veruje u pobedu. Pa neće biti lako, mislim, treniramo jako, igramo za te pobede. Donekle, protiv ekipe Žitorađe smo odigrali jednu prijateljsku utakmicu, što je rekao šef na tom u početku sezone, pred početka, došli smo do pobede, ali naravno nije isto u prijateljskom meču kao i u ligi. Daćemo sve od sebe, na nama da damo neki kontinuitet rada na treninzima, da držimo i na utakmicama i da mislim da neće izostati pobeda na tom meču. Igraš dobro, koristiš minutažu i centarfor kad treba i po bočnim pozicijama, šta ti najviše odgovara? Pa meni najviše odgovara taj špic gore, najistureniji u napadu, ali igram tu gde me trener stavi i dajem sve od sebe na svakoj poziciji na kojoj mogu. Utakmica Žitorađe Radnički igra se u Žitorađi u nedelju od 15 sati.